U nastavku programa naši gosti, gospođa Suzana Grubišić. Suzana, dobro jutro, dobrodošli. Gospodin Zoran Anđelković, dobro jutro, dobro dan. Bolje vas našli. I Zoran Milivojević, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kako da govorimo o Evropi, integracijama, kad Evropa je na ulici? Ili je zatvorena? I jedno i drugo. Jedni su zatvoreni, a drugi na ulici. Da. Ovi što neće da budu zatvoreni, oni izašli na ulici, ali pusti to što su na ulici. Čekaj, evo, čitali smo, ovde su i kazne u Austriji. 3600 evra za nošenje maske. Ne, ko neće se vakciniš. I sada, ali ko neće drugu dozu, nešto manje. 50% A za treću nisu se izjasnili. Za treću je bez... Ali najvažniji su vodeni topovi tamo. Ne samo ovo, vidimo i vatre. Kucaju svakako. Zamisli kod nas, kad bi tako bilo. Kad upadali u skupštini, nas su napali što smo ih izbacili iz skupštine. Samo vodeni topovi, pucaju, sve živo, konji. Sve što može. Borba ozbiljna. E sad, nama se vraćaju aveti prošlosti. Šokirani smo da se Madeleine Albright vratila makar kao savjetnica u Ministarstvu odbrane i nama se pričinjavaju sve one scene, šta je sve radila s nama. Čak u Pentagonu, gde ona sad je savjetnik, su bili protiv rata, protiv NATO bombardovanja. Oni su govorili to privatni rat Madeleine Albright. Generali su bili protiv tog rata i oni koji su nas bombardovali. Da li ovo može nešto znači ili su se nama vraća taj strah koji smo imali? Ne znam, ali to je dosta logično. Onog trenutka kad je Demokratska stranka dobila izbore na čelu sa Bajdenom... Čekaj, svi njeni kadrovi... Sigurno, sa Bajdenom, pa mislim, bilo je za očekivati da te strukture u Demokratskoj stranci i dalje budu prisutne. Naprosto i sam Bajden je kontinuitet politike Demokratske stranke iz 90. godina, bar kad je regionu Tita. A mi znamo još u vreme Tita je on dolazi ovdje. Pa, otprilike, da. Evo recimo, čitali smo... Aktivirao se 91. druge, posle pada Berlinskog zida. 92. je ovdje bio i onda je rekao da će Srbi izazvati rat na Kosovu i da će napraviti stravičan zločin u Bosni. Praviću najavio Srebrenicu 92. godine. Nije on najavio, oni su isplanirali. Čekaj, već je tad bilo negdje napisano. Oni su već isplanirali. Znaš, sad na tu temu anegdota, kad si pomenuo Pentagon, jedan moj prijatelj koji je dole bio UNMIK-u, Amerikanac, ali nije voleo Albrightu, strašno, jako je bio republikan demokrata. I sad on kaže, ma najgore mi je bilo kad su me pozvali u Pentagonu, pa su mi pokazali mete koje treba da gađaju. I rekao, pa šta je ti to bio problem? Pa kaže, zato što to mete iz 78. kaže, dok je Sovjetski savez postojao, pa nijedna meta nije promenjena, kaže, pa ljudi, nema Sovjetskog saveza. I oni me poslaše, kaže, na Kosovo, tako da ništa se tu nije promenilo. Čovjek, vlada, koliko tamo je 60-70 godine, on je senator, poslanik, potpredsednik Amerike i tako dalje. I onda, naravno, svi su se vratili kod njih. Nema penzija dok ne odeš... Ako je visoki funkcioner na Dalaskom grobi. Pa oni su zajedno bili kreatori tada politike i nije slučajno što sad ponovo sarađuju. Pa kad je bila Madeleine Albright, to što je bila... Gospodin Biden je bio jedan od najbližih saradnika u Kongresu. U kreiranju te politike i u realizaciji te politike. I ta politika je prvo lansirana rezolucijama protiv Srbije. Još 90. godine kongresne rezolucije su bile pre nego što je to prihvatila administracija Clintona i kasnijih predsjednika. To nije ništa čudno, gospođa Albright je sve vreme u strukturama Demokratske stranke bila prisutna. Nisu se oni odrekli nje. Bila je državni sekretar i prosto i Biden je kontinuitet... Bila je ambasadorka u jednim nacijama. Tako je. I on je dobrog dela kontinuitet te politike iz tog vremena. Oni su najbliži saradnici i to je za očekivati. Nije to iznenađenje. Prema tome i deo kadrovske politike sad u regionu, ovaj posljednji paket koji je sigurno i pod njenim uticajem. I Christopher Hill i još neka rešenja.
i O'Brien i tako dalje. Prema tome, nije to nikako iznenađenje. Ja ne znam, neko je naivno verovao da će tu biti ne znam kakvih promjena što se toga tiče, ali to su kadrovi te stranke koji nisu obični kadrovi. Zorane, znaš zašto je iznenađenje? I sve vreme, pazite, gospođo Olbrajt, je sve vreme u strukturama demokratske stranke prisutna. I bavi se na ovaj ili onaj način preko tog svog instituta ili već kako se zove. Konsultantska kuća. Tako je, ali se bavi ovim regionom, bavi se na neki način tim poslom. Prema tome, i ta stranka se sad vratila na vlast i to ne sa bilo kim, nego sa nekim koji je akter i koji je kreator te politike. I to se na neki način nastavlja. A čekaj, znaš zašto je iznenađenje? Iznenađenje je zato što... Ja sam to pre četiri meseca napisao u politici. Ma ne, slažem se ja s tobom, sa američke pozicije slažem. Nego iznenađenje je kod nas, zato što kod nas, kada neka stranka ode sa vlasti, ona se raspadne, podeli se na 10-15 stranaka. Oni što ostanu, ako su bili pre toga na funkcijama, oni su kao prevaziđeni kadrovi, moraju da... Jeste, ovi su preletačevići, ovi su preletačevići, da bome, tako dalje. A kod njih je to kompaktna celina koja... da li su na vlasti ili su trenutno u opoziciji, oni ostaju kao tim i sve dok ne odu na drugi svet, oni su tu... Šta možemo tu zanaučiti? Samo jednu rečenicu, ostalom, ako hoćete, ni ključni stavovi američke spoljne politike vezano za ovaj region se nisu promenili od tog vremena, ni oko Kosova, ni oko Bosne, i sad smo svedoci toga. Prema tome, to je prirodan proces. Šta možemo? Pa ovo je savjetnička pozicija, neće ona određivati. Ne, govorimo da je ona simbolično, ali govorimo da će politika ipak da se nastavi ona stara. Iako smo mislili da je to posle Trumpa promenilo se vremena, neće to moći. Ali nije ova sadašnja politika u koliziji sa Beogradom. Pa iz te Stonebridge grupe, Jim O'Brien malo prepomenuti... Evo, vidimo da je on napisao mini Schengen, otvoreni bar. To su sve ideje Mladen Obrej i Jim O'Brien. I to je sve što Beograd zastupa, a čemu se Priština protivi. Dakle, nije nužno da će Madeleine Albright uticati na politiku Vašingtona prema Beogradu i da će to sve biti negativno. Ja ipak mislim da politiku prema Beogradu sada vode neki drugi ljudi, da su to ipak sada drugačije okolnosti, da ništa nije isto kao što je bilo u 90-ih dok je ona bila. Uostalom, mesto savjetnika poput njenog ima i dalje Henry Kissinger sa svojih 97 godina. Evo, reći, on bio na našoj strani 90. pa nam nije mogao pomoći. Kissinger, kao iskusan čovjek, govorio je da treba i srpske nacionalne interese poštovati, ali to ništa nije značilo. Pa nije značilo. Drugačija su vremena bila. Raspadala se Jugoslavija. Sada, u 2021. godini očekivati da će voditi oni istu politiku, to bi značilo da i mi vodimo istu politiku kao 90. To nije tačno, naprosto. Otvoreni Balkan je nešto što spaja i srpsku i američku administraciju. Na istom smo poslu. Upravo Sjedinjene Američke Države vide mogućnosti i perspektivu ove inicijative za pacifikaciju čitavog regiona, za relaksaciju odnosa. I u Podgorici, i u Prištini, i u Sarajevu tu ideju, iako je korisna i za njih. Pa svako iz svojih razloga. Jer njima se pričinjava, iza toga je Vučić. Iako Amerikanci stoje iza toga. Ako bude godine mira, Srbija će ponovo da bude glavna. I oni ne mogu to da... Pa Srbija će biti glavna kako god da okrenu. A ne da bude kažena, nego... Biće Srbija glavna po svojoj poziciji, po veličini, po snazi, jeste centralna zemlja, centralna zemlja regiona, i sa tom činjenicom valjda bi trebalo da se pomirite i da iskoristite tu činjenicu u krajnjoj liniji, zato što Otvoreni Balkan podrazumeva poboljšanje ne samo regionalne saradnje, nego pre svega bilateralnih odnosa, stvaranje zajedničkog tržišta, jačanje privrede, investitore koji dolaze u region, ozbiljne investitore, ne ovaj korozivni kapital, kako bi se rekao. Ne korozivni kineski, a maligni ruski. Maligni ruski uticaj, a kapital kineski korozivni. Znaš ti šta je to korozivni? Korozija, to je rđa. I kažu da Kinezi neki svoj zarđali čelik dovoze ovde u Smederevu i pretapaju ga i prodaju. Kad govore o kineskom kapitalu, kažu da je korozivni. A tu
kako bih je nazvala, tu sentencu je smislio jedan američki institut. Inače, kineski jeste, inače kineski uticaj, ali nije to... nije to centralna tema još uvek, mada će biti. Pa i ova situacija sa Ling Longom i sve vam pokazuje samo u kom pravcu će ići. Kako to deluje korozivno? Kako na gumu korozivno? Američka politika prema zemljama koje imaju... Evo, ljudi koji su otpustili 500.000 ljudi u Srbiji. Oni su strašno zabrinuti za položaj vijetnamskih radnika. I kaže, oni nemaju brzi internet. Kaže, ne mogu da se jave porodici, a mi znamo kako su naše, evo ti si bio diplomata po Evropi, kako su naši radnici živeli da bi došli sa nekim polovnim Mercedesima u svoje rodno selo i da bi pravili... I koliko sati su radili dnevno. I koliko su radili, u kakvim uslovima. Evo, Zora, ti si bio i u Briselu i po Evropi, znaš kako su radili. Niko nije brinao za njih. Pa ne mora tako. Ne mora ni da rade, evo... I intervenisala je država i... Naravno, zato što nije... Hvala Bogu. Zato što se radi o teritoriji Srbije, na kojoj važe zakoni Srbije. Ne važe ni kineski, ni vijetnamski zakoni, nego zakoni Republike Srbije. I zato je povedeno računom. Dobro, možda je kinesko prirodno čudo istvoreno sa malim platama. Zašto su uložili milijarde? To je možda bilo kad je počelo. Sad Kinezi neće da rade više. Ono što je sporno je da od svih kineskih investicija u Evropi, 97% je u zapadnoj Evropi, 3% je centralna istočna Evropa, pa od tih 3% mi 0,1%. A ovdje je najviše. Zapadni Balkan. Pa to je toliko malo u odnosu na ono šta Kina investira u zapadnu Evropu da taj... U Nemačku, u Poljsku, u Češku, u Slovačku, Mađarsku. Prvi je trgovinski partner Nemačke. Zamenila je Kina Sjedinjene Američke Države. Znači, Kina je prvi trgovinski partner Nemačke. Tu nema nikakve dileme. Pa evo, neposredno pred Bajdenovu inauguraciju Evropska unija sklopila veliki... Sve sporazume s Kinom koji su im treba. Sporazum sa Kinom koji je pregovarala 7 godina. Baš da bi... I oni i Sjedinjene Američke Države imaju veću rodnu razbiru sa Kinom nego sa Evropskom unijom. Tako je. Kao što je Evropska unija... E, ali ovih 0,1 u regionu od kojih najveći deo otpada na Srbiju... A zašto smetaju u Srbiji? A to što njima smetaju... Smeta im taj kineski... Ma to što njima smeta, nije, ja ne mislim da... Neće promeniti stav. Ma ne mislim da njima smeta. Njima smeta tako ubrzani napredak, ekonomski napredak Srbije. Ne, to je sad više nego Kosovo. Evo, ti si bio zadužen. Jeste, to je ključni problem. Ali Kina radi ono što je trebalo Evropska unija da razvija. Jer baš, jer upravo ovo što si ti malo pre govorio... i Suzana koja je govorio da se oni plaše otvorenog Balkana, da će Srbija tu ekonomski da napreda i tako dalje. Znači nije Srbija više na stubu srama. Nije Srbija na stubu srama. Sankcije, napadi. Jer gledajte sada, ostavimo po strani uslove koje su bili vijetnamski radnici, pa to je glavni problem. Ali nije vest u stvari da mi nemamo 500 radnika iz Srbije da dovedemo u Zrenjaninu da rade fabriku. Nije vest da mi nemamo 2000 radnika da dovedemo na Moravskom koridoru, do toga tamo nema 200. Pa ja znam kod mene tamo u Vrbovinu, Krušicu, to na Moravskom koridoru rade samo vozači. Inače, sa lopatom dolu nema ni jedan, nema to. I to iz Turske, Albanije, dole na jugu Albanije i iz Prizrena. To je 90% radnika koji rade na Moravskom koridoru. To prolazi ispod moje kuće, što bi rekli, 500 metara. I to je još američka investicija. I to je američka investicija. Znači, rade Turci, Albanci iz Albanije i Albanci iz Prizrena. A kad je reč o ovima, što bi rekli, mojim zemljacima, oni su vozači kamiona. Oni što nikad nisu... I su poslovođena. Oni što nikad nisu seli u kamion. Voze sad. Oni su sada položili pod hitno i počeli su da voze. Jedan je bio konobar 40 godine i rešio da položi. I otišao da vozi kamion, pa si išao tamo kod Bele vode, dole se silazi jednu 100 metara, što bi rekli da izvadi kamen, pa nije znao da izađe, pa moli ovog Turčina. Ovo je mu rekao, prijatelj, evo ti pare za taksi, idi ti kući da ne mi ne stradu. Međutim, prošlo 10 dana, on se zaposlio kod drugog, jer ima tamo desetine, oni koji imaju svoje kamiona, nemaju vozače. A ovi što ne mogu da polože, oni isto voze kamion, ali voze na trasu tamo, polivaju vodu. Zato me
To je, i sad niko ne dovodi... To su bolje plaćeni poslovi. To su bolje plaćeni poslovi, neće da uzme lopatu, neće da radi dole u betonjerku, nego te poslove. Eventualno vozi traktor da čisti onaj put kada kamion izlaze asfalt. E sad, nije to tema da mi nemamo više, da mi nemamo problem sa nezaposlenošću, da nemamo, da u stvari imamo problem da obezbedimo dovoljan broj radnika iz Srbije, nego mora da dovedemo ljude iz Vijetnama, iz Turske, iz Albanije, iz Sa Filipina i tako dalje. I tu niko ne kaže da to, eto, da se to se promenilo sve za 5-7 godina. Za 5-7 godina mi smo došli u poziciji da nam više hiljada, da ne kažem 10-15 hiljada. Ja mislim da danas u Srbiji ima sigurno 20 hiljada zaposlenih ovih na privremeno povremenim poslovima iz inostranstva. Berba, Jabuka, na građevini, evo, Ling Long, onda RTB Bor. To su ljudi koji su morali dođu sa strane jer mi nemamo dovoljno ljudi da zaposlimo. I znate koja je to promjena? Kad vi od situacije da jurite bilo kakav posao, danas morate da tražite, da dovedete ljude sa strane da radi. I kad ne možete o tome da pričate, onda tražite nešto drugo. Pošto im nisu pomogli tamo kad su otišli. Što nisu rekli, čekajte, mi ćemo da pomognemo, se obezbede uslovi i tako dalje. Ne kažem ja da treba se... Humanitarnu neku pomoć, nešto bilo. Humanitarnu pomoć, tako dalje. Ne da pravite predstavu. Prema tome, to je pokušaj da se... I kako baš da se napadne samo velike te investicije koje su Srbiji. Dobro je neko pomenuo pre neki dan. Toliko je Ling Long na dnevnom redu u Zrenjaninu, a ogromna investicija. A pazite, mi će, ja mislim, sledeće godine se otvara Debešu Pazavi ili Inđi, duplo ili tri puta manja fabrika za isto, za gume. I ona ne zagađuje... I to je japanska. Pa japanska, da bome. I ona ne zagađuje okolinu, a ova u Ling Long, u Zreninu, ona će da zagađuje okolinu. Ili, izvini, samo još ovu rečenicu da kažem, sedao sam sa nekime iz Loznice pre neki dan, Slava bila, pa sad se viđaju ljudi razni. Znate, i kad odu ovo sad tamo oko Jadra, čovjek kaže, 85% je već prodalo sve. I kaže, plaćaju pošteno ljudi sve i poljski WC, što bi rekli. I svaku šupu, sve lepo se popiše, plate dobro i ljudi, naravno, prodaju. Jeste videli kuće, kakve su, odneli su krov, odneli sve, naplatili sve, pošteno ovi platili i završavaju. Pre tome, ne bune se ti tamo. Možda se buni, uvek imate i kad se pravi autoput za jednu parcelu neko dođe. A vidio si danas u novinama. Nego se bune ovi iz Beograda da će to da... Pitanje odbrane života, Rio Tinto, Makiš. Jeste, jeste. Pa da bome, pa nikad na Makišu nisu bili, na tim poljanama tamo nisu bili, ono, vodokršljivo, romsko naselje, je li tako, neuređeno romsko naselje. To je sve u redu, što to tako funkcioniše, a nije u redu kad se uredi. Znači, najveći problem je nešto urediti, jer bolje je da bude to onako lom da se baca, smeće da se baca tu. To nikom ne smeta, ali kad počne neko nešto da uređe, onda ima 300 onako nekih raznih primedina. Nije smetala deponija koja zagađuje vode. Znate, u srpskom narodu važi ono pravilo, ništa više ne smeta od uspeha. Uspeh najviše smeta i komšiluku, što bi rekli, a kamoli onima koji vas ne vole. Prema tome, nažalost, bolje je da mi pravimo i da radimo, oni nek se bune. Ali to je refleksija američko-kineskih odnosa. To je ono što treba uvek da imamo u vidu. Na tom nivou američko-kineski odnosi, kakvi su trenutno, to će se reflektovati i na sve ostale zemlje, pa samim tim i na Srbiju. Ne, ovdje je čist napad na Kinu pre svega. Pazite, nismo mi doveli te radnike. To je aranžman ovoga ko izvodi radove. Mi smo reagovali onako kako treba. Čak nije to ni Ling Long, to je neka agencija koja... Podizvođač, podizvođača. Ali sve jedno. Ali je to napad pre svega na Kinu, a onda na nas zbog naših odnosa sa Kinom i zbog našeg položaja i suštine u politici, a ne ni u radnicima, ni u investiciji, nego u čistoj politici i čisto je... Ali kako da je, samo im u Srbiji smetaju kineske investicije, a nigde u Evropi gde su mnogo već? Smeta im srpska pozicija vezana za to. Srpska pozicija... Ali se Nemci ne obaziru, na primjer. To je suština. Suština je u one dve stvari koje treba često ponavljati. Dakle, nezavisna politika, vojno-neutralna pozicija, dobri odnosi sa Kinom, bez obzira na sve. To je suština cele priče. To je početak i kraj cele priče. Ali Mareć je u pravu. Kako im ne smeta kad oni kupe Luku Pirej?
Pazite, oni su upravo uzeli Balkancesiju. Solun sada su uzeli, ali pre toga Pirej, ja sam bio tamo u Toluci. Pirej jeste. To je čudo, za 30 minuta oni isprazne pola broda, to nema. Ali kada se to desilo? Pa, čekaj, koncesija se desila pre krize, a za vreme krize su kupili 51%. Sad su oni vlasnici 51% luke. Zato što Grčku niko nije hteo tada da investira. I prave još i treći dok, tako da. I ta luka značajno je sada preuzela robu iz Rotterdama i ovih severnih luka. Ne samo da preživjela, nego značajno za robu. Rotterdam je bio centar za kinesku robu. Naravno. Znači, može preko severa, ne može preko juga. I ključna kočnica za veći razvoj Pireja jeste pruga. Jeste pruga. Jer ja sam sa tim iz Kopsko direktorom razgovarao više puta. To je ova pruga koja ide preko Srbije. Jer šta oni rade? Oni dovedu veliki brod u Pirej. I onda na male brodove pretovaraju zato što nema dovoljno prostora za protok robe prema Slovačkoj i Češkoj. Pa onda na manjim brodovima vuku do Rotterdama, pa iz Rotterdama vraćaju robu prema centralnoj Evropi. Vuku čak i ovom moru, Dunav idu. Da, da, da. Ali govorimo o ovoj robi prema centralnoj Evropi. Treba i brza pruga. To je suština. Biće. Treba im kvalitetna brza pruga. Evo, juče se počeli radovi na tom delu od Novog Sada do Subotice. Gornji, a donji deo će... I vozit ćemo se 200 na sat. Kad sam ja, Mariću, ja sam tato 200 na sat. Znači, mora čovjek da ima viziju. Kad sam ja 2013. u Skupštini govorio o toj pruzi, i nešto su oni kritikovali loše. I tako će razi u Ževadici. Ja bio sam predsjednik upravnog odbora. I ja kažem, ljudi, pruga nije lokomotive lako se kupe, nego pruga mora da bude... I sad vam kao, ma šta to šest? Ja kažem, ja sanjam 200 na sat. Ja rekao, se nadam da ćemo jednog trenutka da se vozimo 200 na sat. Svi se smijali, i ovi naši poslanici i pozicija. I tad se 33 sata putovao do Bara. Svi su li se smijali. Ja kažem, pustite me, sad se smijete, imam pravo da sanjam. Ko se ne vozim ja, vozit će se moja deca. Ali evo, doživeću i ja da se vozim. A ne, tad se Baki smatralo da je to prevaziđena. Pa prevaziđeno, pa da mamo, pa nisu razumeli. A železnica je ekološki čist transport. Ne, ali nije to samo narod smatrao. Verujem mi, to ne želi da stirimlja sastanak sa ovim iz EBRD, IBA i ovim predsjednikom svjetske domove. I predsjednikom te svjetske železničke organizacije. I sad ovi naši pitaju, kad je krenula priča oko te brze pruge, koji je sistem za upravljanje, da vas ne opterećujem time, sistem za upravljanje vozova i tako, da li je ovaj stari sa semaforima ili ovaj elektronski. Sad ovaj čovjek, Nemac, jedan predsjednik Evropskih železnica, pita, pa kaže, ne razumijem, a koliko je učešće u investiciji razlika između starog i novog sistema? Ovaj sad železničar kaže, jedan inženjer kaže, pa znate, malo, to je velika investicija, milijardu, kaže, to je malo učešće. Pa kaže, onda ne razumijem pitanje. I ja onda kaže, mogu ja da vam odgovorim na to pitanje, pošto ja vodio sastanak. Rekao, gde je problem? Ovi naši inženjeri, oni ne veruju te brze pruge. Drugo, oni ne razumeju novi sistem, oni razumeju stari. Ovde na železnici mora se resetnemo da ovi odu u penziju, a da primi ove klince koji se ne razumu u stari sistem. Jer njima je bilo bitno da ide pruga. Da li ide 50-60, zato što u putničkom obraću, niko se nije vozi. Kod se vozi 5 sati ili 20 sati do Bara. E sad, kad imate brzu prugu, vratit će se ljudi kao što se po Evropi vozimo vozom i to ti lepše, nekako lepo se osjećaš. Evo, ti si bio u Briselu, sedneš na voz za časi u Düsseldorfu. Ma kasnio sam na avion za Haag kod Miloševića, na aerodrom kod nas. Pariz, Lyon, sat i 5 minuta. Ma, slušaj, zoću, kasnio sam na avion, volim ujutru da spavam, šta ću. I ja na aerodromu, kažem, kaže, ne može, zatvoren gate, ne možete. Ja moram da idem, ću da ispadne, da neću da odem. I priđe mi jedan iz obezbeđenja i kaže, Zorane, pretpostavljam, Baki, gde ideš? Ajde sa mnom. Još sad mislim, će da me uvede. Kad on tamo na šalteru, gde se ono menjaju karte. I kaže, dajte nam, evo vam ova karta za Amsterdam, dajte mi, kaže, kartu za Brisel. Ja kažem, neću u Brisel. Pa kaže, znam da ideš. Pa ja kažem, hoću da idem u Amsterdam, neću u Brisel, uzmi ovu kartu. Ja, šta ću uzmem? Kaže, preći da stigneš. Kad siđeš u Brisel, nemoj čekaš drugi avion. Nego siđi na voz i u Amsterdam ćeš preo Žike Jovanovića da stigneš, kaže, u hotel. Ja stvarno, Žika kaže, odakle, bre, ti kad si kasnio? Ja kažem, iz Brisela. Eto, to znači železnicu u Evropi. Mi smo iz Strasbura, TGV-om, uvek išli u Pariz, pa tamo onda u avion. Delegacija u Savetu Evrope, bez problema, dva i po sata sa TGV-om. To je brzina negde 250-300. Ali zašto ljudi ne shvataju dalekosežnost tih promjena? Ne živimo mi više u istom svetu. Opsednuti smo istorijom,
treba shvatati duh vremena i prilagoditi se tom. Slušaj, to malo i u glavi. I tu moraju stvari malo da se promene. Pa kad bismo više govorili o budućnosti, a manje se vraćali u prošlost, jest, pa manje pričali kakva je bila Madeleine Albright tada, znamo kakva je bila. Čega, nema razloga da se bojimo. Ajmo da vidimo. Uzmimo iz njene posljednje knjige kad ona Miloševiću, on hoće da je priča istoriju, kaže, znam ja bolje presiče srpsku istoriju. Meni je moj otac govorio da nisam Čeh, ja bi najradije bio Srbi. Uzmimo tu njenu rečenicu, a ne bombardovanje. Ne, bombardovanje ostaje, naravno, kao najveća mrlja, nema tu nikakve dileme, ona je podržavala bombardovanje, to nećemo zaboraviti. Ali ćemo da radimo... Ne, samo podržavala, Pavel Mariš, bila kreator. Kreator, šta god, ali ćemo da radimo sa američkom administracijom i sa Sjedinjenim Američkim Državama na svim mogućim projektima i poslovima i imamo jako dobru saradnju i oblasti odbrane i bezbednosti i ekonomije. I ima puno stvari oko kojih možemo da napredujemo. Ono gde se ne slažemo jeste i dalje Kosovo, naravno, tu niko ne spori. Ali se isto slažemo da će se oko toga razgovarati i da će se voditi dijalog. Bez Sjedinjenih Američkih Država se ništa u ovom regionu nije rešavalo, pa neće moći ni kosovsko pitanje da se reši. Ali su oni sada više fokusirani, kao što smo konstatovali, na Bosnu i Hercegovinu. Pa pomenuti Jim O'Brien, on je koordinator za politiku sankcija, recimo. A mnogo se priča sada o uvođenju sankcija. Ti veruš da su moguće sankcije prema Dodiku? Ali druge strane, evo, Carter kaže da je Bosna neodrživa država, da ne može više na taj način. Pa Bosna je uvek bila neodrživa država, ali je Dayton bio američki mirovni projekat i održavao je tu i takvu Bosnu od 1995. do danas. Šta očekuješ ti? Rušenje Dodika? Vidi, Mariću, promenilo se vreme u toj meri da i Amerikanci razumeju da se ne može na silu ovde to rešavati. Nema govora o bombardovanjima, o sankcijama onog tipa koje je nekada bilo i to je potpuno jasno. Prema tome, za sto uzuvažavaju... Evo, kaže, Bosna i Hercegovina je politički i ekonomski zombi. Ted Kevin Carpenter ukazuje da američki i drugi arogantni zapadni lideri odbijaju da se suoče s gomilom dokaza da je njihov eksperiment izgradnje Bosne i Hercegovine neuspešan. Sigurno. I to je u pravu. Pa drugo... I to je u pravu. A šta predlaže Carpenter? On predlaže unitarnu Bosnu, je li tako? Jest. Jer je jedino takva Bosna po njima funkcionalna, što nije moguće, naravno. I uče su podržali Šmita. I oni misle da večito može neki Šmit ili neki Pedevždan ili neko drugi da upravlja. A druge strane, Bakir Izetbegović kaže, ako Hrvati ne prihvate ovo što im nudimo, neće dobiti ništa. On se ponaša kao šef parade. Ali ne može Bosna da funkcioniše mimo tog svetog trojstva, tri konstitutivna naroda, pa nema nikakve šanse. Pogledaj hrvatske reakcije sada zadnjih dana. Pogledaj hrvatsku reakciju sad vezano za posetu Bakira Izetbegovića Evropi i sve ovo što je tamo da govorio. Prema tome to ne može. Prema tome oni moraju da nađu formulu da ovih troje sednu za sto, bez obzira ko ih predstavlja. I da imaju u vidu ono što su sami napravili, što Suzana s pravom kaže. Pa oni su napravili taj mirovni sporazum. Zahvaljujući tom sporazumu, evo, 26 godina je mir. Svaki pokušaj da se nametne rat, to je jasno. I Escobar kaže da bez Dodika ne može se... Pa naravno da ne može. Bilo šta reći. Bez predstavnika, izabranog predstavnika srpskog naroda. Ja mislim da on ima i legalitet i legitimitet. Zar ne? To je sada Dodik, da li će neko drugi kasnije, nebitno, ali legitimni predstavnik srpskog naroda. Da je Amerika htela drugačiju Bosnu, ona je mogla u Dejtonu da insistira drugačije. Kako je ona Bosnu napravila? Tačno, Federaciju Bosne i Hercegovine i Republiku Srpsku. Ali u Federaciji još jedan kontrolni mehanizam ima prema Bošnjacima. A to su Hrvati. To što su ovi umeđu vremenu Hrvatima našli načina kako da im uzmu člana predsjedništva, valjda sad ovim pritiscima će se i to pitanje rešiti. Tuđman je ušao u tu varijantu muslimansko-hrvatske federacije jer je govorio da će on da evropeizira muslimane i da ih prevede u Evropu. Ne samo to. Pazi, Mariću, u Dejtonu
Dejtonu, pravo federacije je kod nas Republika Srpska ima ono specijalne odnose sa Srbijom, to je s Jugoslavijom tada, a federacija Bosne i Hercegovine ima pravo i na konfederaciju sa Hrvatskom. Oni su imali viši stepen prava kada je reč u odnosima između Hrvatske i federacije. Jer i Tuđman je mislio da će s muslimanima lako u Bosni i Hercegovinu, a i da uzme taj ceo deo. Ne samo Herceg Bosnu, nego da uzme celu federaciju. Ali sad šta se pokazalo? Pokazalo da se smanjuje broj Hrvata, jer oni odlaze, uzimaju hrvatski pasoš, pa odlaze najčešće u Irsku, pa kad odu u Irsku, ovi naši... A odlaze iz Hrvatske isto. Pa iz Hrvatske, pa i u Slovenije. Ovi naši kad odu u Austriju, oni za vikend bar dođu, a ovi Hrvati, oni idu u Irsku, pa im onda skupa avionska karta, ne mogu drugačije da dođu. I ostanu trajno tamo. Znači, ima dva kontrolna mehanizma za bošnjački faktor. Prema tome, da je Amerika htjela da bude čisto unitarna, govorim o 95. da je htjela unitarnu Bosnu, ne bi napravila dva kontrolna mehanizma da spreči bošnjački faktor da on napravi unitarnu Bosnu i Hercegovini. Nije mogla da ignoriše. I to je rezultat Republika Srpska. I evo sad, Milivojević je naravno i Susana se više bavi s manjim poslovima, ali ja mislim da je tačka gdje su oni reagovali na Dodik više bila vojska. Jer to je njih strah, a ne ovo drugo što Dodik pokreće s pravom da se pročitaju onako kako piše Dejtonski sporazum. Njih je najviše uplašila priča o tome da treba da se... I ruski uticaj. I dobro, ruski uticaj. Pa je strah da će potpuno da ode. To je problem. Da Srbi dobiju vetar u leđa. Ali vidite, kako je sad ta razlika? To ne odgovara. Kada ovaj Kurti tamo kaže da treba da se organizuje referendum, da se spoje sa Kosovo, to ni ova Front Kramon koja ima vreme i da se šeta po Loznici i da se bavi srpskim pitanjima ovde po Srbiji, da se bavi ekologijom, svime, a zadužena je kao evropski izvestilac parlamenta za Kosovo. Niko ne reaguje, niko reč ne kaže. I niko ne prijeti sankcijama Kurtiju za takve izjave, a to je ratno kuškačka čisto, to je destabilizacija Balkana potpuno. A kad se Dodik zalaže za dosledno sprovođenje Dejtona, koje je potpisano međunarodnim silama, povratak nadležnosti koji mu pripadaju iz Dejtona, onda je on ratno kuškač... On je rekao da neće biti rata, sve što su tražili od njega. I po ustavu. Sve je rekao. I rekao je i da teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine poštoje. Ali će sigurno doći do promjena izbornog zakona, da se ne bi ponovilo opet da recimo hrvatski predstavnik bude izabran bošnjačkim glasovima. Tako je, onda će verovatno doći do nekih korekcija Ustava. Taj Ustav je pisao baš Jim O'Brien, recimo. Kaže se tako, mada on nikad nije potvrdio autorstvo. Ali sve to treba da omogući da Bosna i Hercegovina postane funkcionalna. To je valjda zajednička ideja svih, da postane dobro mesto za život. Ali bez tri konstitutivna naroda, bez njihove saglasnosti na sve to, to neće biti moguće. Da će ići narušenje Dodika? Ja mislim da će ići na dalje približavanje Bosne i Hercegovine NATO. Ulazak u NATO. Ma da je tu popustio Dodik. Da je to. Pa to je onaj čuveni program reformi, a to je u stvari poziv za članstvo. Dakle, to je urađeno. Ako ide Bosna u NATO, dobar je i Dodik. A oni govore, iza njega stoji Srbija, Srpska pravoslavna crkva, Rusija. Ja, koliko se sećam, on je i došao uz podršku Sjedinjenih Američkih Država. Što, nego ima tri poslanika kad je postao predsjednik. Uz njihovu podršku je i ostajao i verovatno će da ostane. Razgovora Eskobara koji je tad bio u Banjuci. Ja sam te doveo, ja ću te smeniti. Tri poslanika imao je Dodik. Dve godine su odlagali izbore. Gledajte, kad oni govore o tome da mora se napraviti funkcionalna Bosna i Hercegovina i stalno to na Republiku Srpsku. Pazite, Federacija Bosne i Hercegovine nema dve godine legalnu vladu. Dve godine nema legalnu vladu. I ima deset kantona, a to kad mi kažemo kantona ništa ne znači, nego deset vlada, svaki kanton ima vladu, ima ministre. Sve. To su okruzi. Kad ode u Sarajevo, oni se šale, kaže, mi ovdje imamo kako hoćeš države. Srpska jedina funkcionalna. Upravo, najfunkcionalniji deo jeste upravo Republika Srpska. Republika Srpska u okviru Bosne i Hercegovine. Srbi ne slažu sa strateškim konceptom.
To je suština. Dakle, imaju svoje mišljenje. To je ključni problem i u Bosni i ovdje. A šta će biti u Crnoj Gori? Suzana, često ideš na razne simpozijume. Evo, očigledno da i demokratskom frontu je jasno da je dosta bilo inaćenja, da oni moraju stupiti u pregovore sa Escobarom, sa Amerikancima, da je to jedini način. Mislim da pristanu da je Crna Gora država, da je članica NATO-a, da je priznala nezavisnost Kosova, može i s njima da se razgovara ako prihvate te pozicije. Pa s njima i mora da se razgovara. Ali moraju i oni da razgovaraju s tih pozicija. Naravno da moraju, pa ja nisam čula od njih da oni sve to negiraju. Oni sad traže vezu. Što se oni ne slažu sa nekim odlukama. Nije još vreme da se razgovara s njima. Ne, morat će da se razgovara, ali možda i događaj preteknu. Priča se dosta o manjinskoj vladi u koju bi DPS ušao. I podržao Abazovića za... Podržao koga god za premijera i tako dalje. Ali s druge strane, Escobar je rekao, može, ali DPS bez Mila Đukanovića. I koji može da živi u Abu Dhabi, u Saudijskoj Arabiji, u bilo gde, ali oni, njegovi ljudi i rodbina ne mogu više da žive u Crnoj Gori, jer su smetnja razvoju demokratske... Da, i ove optužbe razne i sad što se vade iz Fioka, na stranu sve to... Jesu i vade njemu optužbe sada? Pa sada se prisjećaju nekih stvari kao da ih do sad nisu znali, ali dobro, to je sve u funkciji politike i pritiska i svega. No, sad je trebalo da se stavlja u Fioka, sad je vremena vade iz Fioka. Ali svaka crnogorska vlada bez legitimnih predstavnika Srba iz Crne Gore, mislim da nije moguće. Tako da Demokratski front ima sad mnogo veći zadatak nego što mi ovde možemo da u ovo kratko vreme da elaboriramo. Dakle, moraju da budu deo svake crnogorske vlade zato što zastupaju srpski narod u Crnoj Gori. Bilo bi suludo da oni budu... Da ne budu nešto pro-rusko, anti-evropsko, anti-američko. Da oni budu opozicija posle svih ovih promjena koje su se desile. Juče su imali dobar predlog. Ja mislim da je to dobar predlog. Pa ide konstruktivno je. Oni odustaju od kao politička organizacija, pošto su oni naravno koalicija u okviru Demokratskog fronta, pošto su dobili najviše, pripada i mesto predsjednika vlade. Oni su rekli, mi odustajemo od toga da mi imamo predsjednika vlade, nek se URA i demokrate dogovore ko će biti predsjednik vlade. To znači da i oni prihvatuju, evo, ako treba Abazovića, ako se vidi... Ne, i oni prihvataju Abazovića. Jeste, prihvataju Abazovića, samo da... Evo, kako sa tri poslanika može opet... Kako sa tri poslanika može... Kao i Dodik svoje vremena. Evo, vidjeli smo da može. Tri poslanika može sve, tačno je. Najbitnije u suštini imati tri. Sve preko toga je više. I Nova demokratija pet-šest ministara u svim upravnim odborima, sud živo. Nisu više imali ljude, izmišljali su ljude, jer su imali četiri poslanika i vladali su pošteno. Čak su i onog Tanića našeg, onaj što je svedočio protiv Miloševića, a on je ovdje prodavao parfeme. Pa nisu imali više koga. A on je bio vrlo ugledni član Evropskog pokreta. Pa su i nas od Crne partije zvali da i mi damo neke, ali da pređu kod njih, jer nisu imali da popune mesta. Jer imali četiri poslanika, ali mi smo imali 123, ti četiri, 127, to je većina. To je najvažnije, to je tri, četiri. Interes je i DF-a, interes je i DF-a da se nastavi. I da budu legitimni. Da DPS ostane u opoziciji, a da se srpski faktor vrati tamo i u sistem i da ima svoje mesto u sistemu. Oni nisu ni pred izbore dovodili u pitanje međunarodni položaj Crne Gore. Oni nisu dovodili u pitanje članstvo u NATO. Tako je, zajedničko deklaraciju. Ni posle izbora nisu ništa pravili. I sad su rekli da sve što su potpisali... To oni ne treba da radi. Interes treba da bude da se srpski faktor vrati u sistem, da bude deo sistema i da sprovede strateške stvari. Da je položaj Srpske pravoslavne crkve, popis stanovništva i položaj srpskog naroda. To njima treba bude interes. I potpuno je u redu da im je sve jedno ko će iz ovoga da bude na čelu vlade.
ali da bude zastupljen ovaj interes i da se nastavi proces koji je počet pre godinu dana. Svako rešenje će biti bolje nego Krivokapić. Jer vidi, Zapad se odrekao Đukanovića, to je jasno. Prema tome, oni hoće DPS, ali reformisani DPS. Već Vukovića, gradonačelnika. Pa ne, oslobođeni od kriminala, od korupcije, od svega toga. Ma dobro, to sam se ja naslušao, reformisani socijalista. Mi hoćemo, ali reforme socijalista, ja jednom sećam se... A na kraju ste i došli do vlasti. Pa jeste. Ali reformisani... Ali ne, tako kako su rekli. Čak su tebe reformisani jedno. Ma, mene su ozbiljno reformisani. Ja jednom sa predsednikom Socijalističke internacionale, Komisije Socijalističke internacionale, razgovaram i sad ja njemu kažem, to je 2001. druga, ali neće u SPS da dođe, nego u Blicu tamo kod, sećaš se ko je bio vlasnik Blica, jer on bio tamo član izvršnog odbora Socijalističke partije Austrije, a ovaj bio Austrijanac. I sad mu ja kažem, šta li mene pričate, ubeđujete se oko Evropske unije, pa valjda mi komunisti znamo šta je Evropska unija, s crvenim pasom smo putovali gde hoćeš, pa mi smo bili više u Evropska unija nego vi sa što pričate. Ja sad, ja mislim, on će da se naljuti, a ja kao da ga isprovociram, on kaže, e, te su ti sa srpski komunisti, sa njima mi da srađemo. I samoupravljanje ako treba. Da, da, da. Sve što može. Hvala najlepše, dragi gosti. Vidimo se uskoro ponovo.